U prepunoj baroknoj sali Skupštine grada Zrenjanina sinoć je u organizaciji Svetosavlja Zrenjanin Petrovgrad održano predavanje profesora književnosti Nenada Gugla na temu Čovekovo kretanje napred i naviše, gde se pričalo o problemima savremenog čoveka u pogledu snalaženja u prostoru i ovom vremenu i pronalaženju smisla u životu. Na poziv Svetosavlja opet sam u Zrenjaninu, što je meni veoma drago i sve više se nekako osjećam u ovom gradu kao u svom gradu, iskreno da vam kažem, pre svega zbog ljudi i prijatelja koje tu imam. Večeras ćemo imati predavanje na temu Čovekovo kretanje napred i naviše. Postoje u životu prividna kretanja i prava kretanja. Nekad mi mislimo da se krećemo, a zapravo smo kao onaj mali hrčak u onom točku koji okreće, ali nigde ne ide. I zaista duh savremenog sveta može da nam da takvu iluziju i da nam pruži jednu prevaru u kojoj mi zaista imamo utisak da postoji dinamika, da postoji kretanje, da postoji napredak, ali suštinski, ako imamo dobru referentnu tačku u odnosu na koju gledamo koliko smo napredovali, mi shvatimo da nismo napredovali. Zato je bitno imati kretanje koje je baš usmereno kako treba, u ovom slučaju napred i naviše. Mada ovo kretanje o kome ćemo večeras govoriti nije samo spoljašnje kretanje napred i naviše, više je jedno unutrašnje kretanje napred i naviše. Vasko Popa, koji je odavde, mislim, zapravo on je iz Vršca, on kaže daleko u nama, tako se zove jedan njegov ciklus pesama. Pazite to, znači ima neka daljina koja je u nama, a čim ima daljina i prostranstva u nama, tu bi trebalo mi da se krećemo. Pa kako pokrenuti celu ličnost? To je odlično pitanje. Zapravo nama je potreban zamajac, vrlo često samo zamajac. Zamajac je jedna mala stvar, jedna mala sprava koja recimo pokreće u avionu, na primjer, Elisu. Elisa pokreće motor, motor pokreće ceo avion. Vidite, od jedne male sprave u stvari zavisi sve. U samoj suštini, mehanizmi za naše pokretanje, za pokretanje našeg uma, našeg srca, našeg duha, a na kraju krajeva i našeg tela, postoje u nama, ali treba ih nekako zavrteti. Tako da ja gledam da ja budem zamajac ili ono što sam pročitao od mnogo pametnih ljudi od mene i da to prenesem onima koji nisu stigli da to pročitaju ili se nisu susreli sa tim i da te reči mudrih i velikih ljudi budu makar ti zamajci koji će da pokrenu te propelere u svakome od nas. Vi ste profesor srpskog jezika i književnosti u Trećoj beogradskoj gimnaziji, voditelj ste jedne emisije na televiziji Hram. Nedavno ste objavili i svoju knjigu, još jednu treću, četvrtu. Tako, treću, da. Da. Koje zvanje vam je ovako najdraže? Znate šta, kad kažete zvanje, ja pomislim na ideju poziva, jer to zvanje mi zvuči kao neki poziv, jel tako? I zaista postoji ideja poziva, na primjer, ruski filozofi dosta govore o tome, a oni govore zapravo da svaki čovek ima neki dar, dar koji mu je dat da bi on mogao da odgovori na poziv od Boga. Znači, zvanje, mi kažemo u našem jeziku zvanje za neko zanimanje. Ali nije svako zanimanje za svakoga zvanje, to je problem. Ja verujem da odgovaram na poziv. Poziv je svakako da se bavim rečima, da se bavim idejama, bavim se književnošću, da li kroz predavanje ili pisanu reč, sasvim sve jedno. Suština, bar po mom mišljenju, nije ni napisana reč, nije ni izgovorena reč, suština je da ta reč bude propeler ili zamajac i da pokrene drugog čoveka. Jer je cilj uvek živi čovek, a ne mrtva reč. Nenad Gugul, autor je romana Velelepne sekunde, Umro sam u petak i živeo sam 1000 godina, a kako je istakao, trenutno radi na stvaranju novog romana. Svi posetioci sinoć imali su priliku i da kupe ove romane, a ceo događaj su ulepšali učenici muzičke škole Josif Marinković iz Zrenjanina.